Majkice, samo vi izvolite u kabinu. Samo polako, pa ne nogicu, ne uganite. Polako, majke, samo ja ću gore, da ne pravimo gužbu. U Engleskoj se ovake stvari ne mogu ni zamisliti. Vozite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa, ne znam ja, samo pravu u policiji. Prvo ćemo po jaja, pa ćemo onda u policiju. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravo u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo ni desno. Pravo u policiju. Ni levo ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiju. Vidi kolika je buva, molim. O, ljudi, otkud ova buva ovdje? O, nemojte, odakle, nisam vam ja donela buve. A ko je rekao da ste mi doneli buve? A čim kažete da vas je ujela buva? A ujela me buva? Nemaju tamo vamo, no došli na vas, o kako je to. Ja kod moje kuće i sine imam 4 mačke. A to su divne, bele, fine, nežne. Ja spavam. Nisam ti rekao da ste vi doneli buve. A kako bi drugče to značilo kad sam ja tu do vas, znači skočilo od mene do vas neka buve. Nije nego se pre vas vozi jedan cica, seljak iz Pakašnice, pa on mi dodao buve. A, oni su, Boga mi, sada vrlo čisti, oj, fini. A taj cica ima buve, znam da ima buve. Kod mene nema buve, niti mačke imaju buve, niti u mom stanu, ni u hosteli, ni na meni. I sad da vam donesem ja buve. Nemojte, molim vas, da mi pričate. Gospođo, molim da vam kažem da nisam rekao da ste vi doneli buve. Nego se da ovdje... Neću da čujem. Kakve buve ja bi vam donesti? Molim vas, ko će ne bude ne parlamentarni.